Dobar dan, sa vama je ProGaming 064 i nema više niko. Šalimo se, imamo još jednog krelca. Jel tako, krelče? To sam ja. Nego, kakav je ovo lag sad? Ne mogu da cepam, Velka. brate. To se ime bilo desilo. Šta je? Uđeš u kreativni, u creative pa sam se vratiš na survival. To je neki lag. Game mode 1. Daj dvije. Game mode 0. Ju, vidi, radi. Thanks. Možemo da počnemo da cepamo drva. Imam 5 vuna. Srećna nova godina svima, to moram reći. Da. Mi baš ćemo da Mi imamo snimamo da- ono do 12. Sad je 11:31 navečer. Da, mi ćemo snimati do 12:00 ovu epizodu. Da. Onda ćemo Ovo je napraviti live, jubilarna, da. A pravo mogli smo jednom live. Pa majke mi, a joj, da sam kupio kameru, kupit ću, samo da prodajem još jednu skriptu i kupit ću neku žešću. A gdje si ti? Čeka da te savatam ovda. Nemo, stigu nekih pečuraka. Ma kaki evo mene kod onog crafting table-a. Eno, jedno je tebe, krma. Međde. Ja krme, ubćeš me. Sad ću ja sve napraviti jednu krampu pa ovdje da cepam kamen. Cepaj, samo cepaj. Mogli smo malo muzike napraviti, izmiksati, ali dobro. Ja ću 16 drva nacepati i napravit ćemo kuću odmah. Šalim se, nećemo odmah. Nađi sebi jednu vunu. Ma dobro, Ja imam daj mi ti. Koliko imaš? 5. 5. Daj ti men 2 odmah. Da se mi osiguramo. Ja ću početi praviti stubove za kuću. Drž. Daj. Evo ti, ovo Ne je od kaže se belke. drž, nego izvoli, nemoj srati. To je od belke vuna, a ovo je od gare. Od gare, To je da. jars. Od gare. Ja ću ovdje malo da napravim lopatu, to jest... Upsi. Napravit ćemo. Ja ću sebi odmah krevetac. Imaš li krevetac? Imaš li kamena? Nemam. Epik. Ček, pobrljali smo sad malo. 1, 2, 3, ovo ostaviti i ovo ovdje staviti. Evo ga. Sad imamo krampu, sad ćemo napraviti još jednu lopatu. Evo ovako. Nećemo drvenu, sad ćemo iskopati. Sad će to prvo da pokaže kako se to radi. Ti se ovdje počeo kopat, nemoj srati. Jabuka. Jebala Ja sam te. napravio sebi stvar, pa nije mi što ostalo. Znači tako. Znači meni nisi tio. Svaka ti čast. Evo malo ćemo ovdje nacepati. Koliko imaš? Ja? Da. Čega? Pa kamena. Nemam ništa sad. Sad nemaš ništa. Sad mi se javi. Mi ćemo malo ovo užurbano raditi zbog brzine, zbog vremena. Do 12 mi moramo napraviti kuću. Idemo ovako ćemo. Znači, napravit ćemo jednu lopatu, što bi neki rekli. Ja ovdje sjećam sve. Dobro, sjeci. Samo ti sjeci, ja ću ovdje ovo kopati, da možemo kuću napraviti. Inače, otvaram sam server za GTA San Andreas multiplayer. Ko ne zna, otvaramo i za Minecraft. Veoma mala verovatnoća. I za CS otvaramo. Veoma velika vjerovatnoća za Minecraft, nemoj to da diraš. Dobro, neću dirati. Cijepaj. Da. Kako je dobro kad nam roditelji spavaju, hahaha. Jest, men svi spavaju u kući. Ima ništa. Brat mi je dalje u gradu, to jest u Beogradu. Ona kulira tamo. Na trgu. On sam sa 2 dame u WC-u. Opa! A koje to dame možemo li znati dobiti Facebook od njih? Ne znam. Ne znaš ti. Jebote, može neko svrati pišati u kuću, jebote, pored tebe. Koliko imaš ti drveta kod sebe? Drveta 16. Čekaj koliko sam arčimena to Daj bre, uradio. ovo sruši ovaj crafting table, stavi ga u ćošak. Dobro, ja ću, ne veze. Op.
Napravit ćemo onako, vilu ćemo napraviti ovdje. Moram furance ja napraviti. Furance. Furance ćemo napraviti. Jedan, Gdje je ona moja rupa, evo je ovdje. 4. Ćemo ovako vamo, pa ne znam. Šta si ti ovdje iskopao sinu? Čuti. Stariji sam od tebe 2 mjeseca. Da vidimo. Opa, šta je sad? Nismo ovdje stup napravili. Ali ćemo sad. Joj. Znaju ljudi. Ja im pokazujem kako se skripta. Ha. Imam video klipove, možete pratiti. Kako se pravi sam mod. Počeo sam praviti. Gdje si ti purio crafting table? Ovdje posred kuće. Tu sam posred. Daj mi drva malo Evo se- jebote, trebam za zidove. Evo sve. Daj sve. To mi se sviđa. To, majstore. Evo ga, ja napravio furance. Furance, a? Hot topic. Sad Ja, ću mi kako se to. meni čini, Smrkava se. brzo će pošto. Brzo će Ćemo najebat. ti me A brane. što nismo sjekli vam kraj vode? Jedan i drugi biom je tam. A šta ćemo kraj vode? Ma bolje u brdima. Jes našao ti sebe ovčice? Ma dal sam ih našao. Nećemo ni spavati, idemo tražiti minu i tako dalje. No kak? Ja ću Jo! spavat. Ti još spavat. Boli Znači mene tako. uvo za tobom, ja ću spavat. Ti još spavat. Znači tako se jadno završava naša karijera. Dobro. Imaš li ti rane i šta jebote? Nemam ništa. Pričamo malo Čekaj, zatvaraj seljački ovo. zbog Minecrafta. Ha. Prav tu ono govno. Znaš već na koje govno mislim. Ono govno koje... Odo ja pobitovi krava malo. I da jebote, imaš li još drva? To jest imam ja mislim ispeći onaj... Pa čarkol napraviti. Pa to, čarkol. Bem ti mater kravo stan, tu je to. Bem ti mater ko postavi ovo pokuće. Ljudi, pogledajte kako je moderna kuća. Novi namještaj. Fuck. Šta Evo ćemo- ti jedan O, žder. Daždere. Šta ćemo ovdje gore, fali par drva. Evo nam vrata. Naprav vrata, finost. Evo moj Nemoj me krevet. nervirat. Sad ću ja napravit vrata na huliganska. Evo, ako se Gle prave kako vrata, lepe ko ne zna, zvijezde. Gle kako lepe zvezde. lepe zvijezde. Debre, zatrpavaj to tu. Da vidimo Čime da da ima zombija. Ak nema, juriš u polja. U polja na brdima. Ima li kakav creeper skeleton nešto? Ima eno ga tamo u vodi. Pa da sam rekao da idemo kraj vode, tam bar možemo... Pa da. Experience dobiti. Da. Jubilarna. Prva, Još 20, Jubilarna 20 epizoda. minuta još do Mhm. 12 Prva čas. epizoda. A i jubilarna. Šta je ovo? Stavio baklje u kuću. Nisam, čekaj, moram prvo prepeći ovaj. Da prepečeš. I stav to neđe u ćošku. Pogledaj krevet kakav mi je. Kako sfejlan, brate. Ćemo nas prat napraviti, ja ću bit gore. Ja ću bit dole. Jes Dobro. napravio ti sebi krevet? Nisam, pa jebi ga, imam 2 vunice, šta ću? Pa sam rekao aj traži se vunu. Opa, vrata sam napravio kako ne valja. Ko još može razbijat vrata pa ih ponovo postaviti? Ti. To je čar Minecrafta. Napravili smo Torč. kućiću. Da vidimo. Čarčol. Torč. Ide ja nešto ekstra napraviti. Ovo vam je čarovija. I daj mi 2 drveta. Šta će ti?
Ma daj mi 2 prerađena drveta za štapiće. Za štapići? Evo, ako ćemo ovdje staviti kovčege. I lopata, ovo i ovo i ovo i ovo. I mrš. Gle, Vidović ošao za Skype-a. A vid budale, joj. Domaćine. Bašta u kući. Kakva bašta jebote. Mi možemo milionac zaraditi od ove bašte. Ne kao naziv epizode. Kako se bašta. Da. Najinteligentniji čovjek ikad. Razvila se Sam mi inteligencija. ćemo sad čav to čitavu noć. Pa jebote, pa gledaj ovo. Zatrpavaj ovo gore sunce ti. Idemo Ej, kopat sjec ovaj peć. dio gdje smo po noći. Ili ubrzaj. To po noći. Dobro, pa vidit ćemo, neću. Šta ću? Da, pa jer sam čavim ovdje po kući. Ma kaki, idemo mi u minu. Mislim da je Enderman negdje blizu. Neke bolimo ovo. Jebote, šta je ovo? Gledaj ovo rupe ovdje, joj. Šta radiš, sine? Trebam kopat pećinu dole. Kopaj, ti dok ja ovdje uživam. Ode u tvoj krevet. Nemoj da je zdrko u njemu, jesi čuo? Neću. A jesi ti dobar krevet. Znaš li ti koji je prvi zanat na svijetu? Stolarija, ono... Ono Znam, to sam tu uzbunjen normalan. Ahaha, Kaže, prvo neko morao napraviti krevet. krevet, mora je prvo neko napraviti krevet da bi se stvarali ljudi. Ba logično je, stvarno je logično. Nametljivi pro. Zezam se. Ćemo mi snimat još oko pola jedan, ono. Mogli bi. Ja, Dok ti Jubilarni možeš biti epizod- budan? Ja ću biti do 3-4. Ćemo Dok- snimat ono u pola 5 ujutro, ono. Dobar dan, reći, oči. ja ću do 12, ću biti zadnji. Zadnji. Znači ja ću morat snimat sam. Znači tako. Da mi napravimo. Od čarčola. Ali da nema nigdje kola, ništa. Ma kakvi, nema ničeg, sem stona. A stone je najvrednija ruda u Minecraftu. Da. To mi se sviđa. Od njega dobiješ cobblestone. Da. A cobblestone je još bolje od običnog stona. On je vredniji. Napraviš, To je vrh. pa to je vrh, da. Napraviš krevet od kamenja, znaš kako udobno. Ja rekao to za zatvore ko pravi na serveru, pa. Puče mi kramp. Šta je? Ležiš u krevetu? Sram te, a ne Ja ležim. Ti tamo. Ja radim ko... crnac. Da. Ti radiš kod crnaca, ja imam onu stvar kod crnaca. Idemo. Šta sam se, gdje sam se stao? Aha. Pored mene je WC. Pa... Malo sam rakije popio. Pa. Juu. Mogao sam rakije malo uzeti. Imaš li jabuku jednu? Nemam ništa. Pošto sam na dijeti. 2 bataka imam. Ja imam 2 pečena mesa od krave. Ne kažem ti ja zato. Već koliko sam gladan. Pa to ti kažem, dođi do mene, ja ću dati jednu. Ola. A doću. Znaš ti... Ništa. Dolaz do mene. Ja ne mogu ni trčat. Juj. Ko još kupi hranu sa zemlje? Bože, sačuvaj.
Ko da sam prosjak. Viš koliko sam iskopo stari, niti metala, niti... Da sam Kopaj bar malo gravel. u dubinu jebote. Evo ga gravel ovdje. A, ispala. Daj bar flint da je dobijem. Pa, baš. Da vidimo na kojim smo koordinatama. Ovo je samo za programere. Ha, šalim se. Oju, pa mi nismo ni do... Ni do zemlje još nismo došli. Da mi stavimo sada ovo. Evo je zemlja. Došli smo do zemlje. Ju, brate, mogli smo kuću da napravimo u pećini. To bi bilo žešće. Pa pored lave, tako nešto. Ma, vidjet ćemo još. Iron! Kopaj. A misliš da neću? Ja se nakopao. Evo ga i ugalj. Nakopao se stona. I ja isto. Ma kako gravela ovo jebo mu jama. A nema flinta, nema. Ima flintova, imam 8 komada. 6 komada imam irona. Imam za 2 krampa. To ću uraditi. Da možemo dijamante kopati. Kad sam ja jutros ustao, čovječe, 11, to je prerano za mene. Tačno u 12:00 gasi moj pilot. A što ako slučajno ugasim u 12:01? Ha, šta ću onda? To jest 00:01. Jebi ga onda si ugasio sad. Pa znam ja to, nego... Evo je zemlja, jebim ti Jel zemlja. svanilo? Aj recim da je svanilo. Svanilo! Svanilo. Eno vidim ti jednu vunu. Vidiš unu, valjda vidiš ovcu. Vidim na koje su ovo koordinate. 41.000, pa imamo mi da kopamo još 30.000 na dole. 30.000, još 30 blokova na dole. I evo ga ovdje iron. Promašio sam ga slučajno. Nema veze. Žao mi ovco. Al taka je tvoja sudbina. A mogu se još išat. Ajmo se hraniti, ako je ostalo išta od nje. Belka! Izvin što sam te ubio. Izvini, neću više. Idemo. Evo i kokoši. Ne seri. Evo i jaje. Jebem vam mater. Daj jajca. Alo, ja imam autorska prava, nemoj psovat. Kako nam je lepa kuća. Živimo na travi. Smo mi bogati ljudi, brate. Evo da ja sad ispečem ovaj iron, ali sa pravim kolom. I da napravim mač. Joj, Željko. Najjači mač ikada. Željko, Šta je? šta sam našao, Znaš kako dobro mjesto? Za šta? Za posrat se, šta? A gdje si ti? Jeli? Nebitno. Kako nebitno, pa kao se ti vrat kući? Trebamo radit nešto. Ujebote. Eto nek kod kuće. Alo, teleportuješ se, dobro, ne veze. Herobrine. Jes našao wool za mene? Jesam, ja. Daj. Brže dok nisam privodio sankcije. Idemo. 1, 2... Ovaj, nemoj kraj mog stavljat. Nemoj iznad Ma mog. neću, ma znam. Kako ja sve znam. Znači može mešovita vuna ako nije znao. Stavit ću ovako. Evo kokoška. A jesi serač. Čekaj dok naraste pa ju krni. Mrš iz mog kreveta. A trebali smo napraviti neki boks za njih. Ako si gladan, ne imaš u ovom drugom furancetu. Furance, jebem ti furance. Kad si gladan, nisi sad svoj. Falim jedno drvo. Sad ću ga ja dobiti. Ne zvo se ja onako kako sam rekao da se zovem.
Šta je ovo sad? I ovo odavde, i ovo ovde, i ovo ovde, i evo ga. Znači, jerk of krevetac. Opa. Fuck. Jerk. Nekako ćemo. Krevetac. I of krevetac. Evo. Krevetac. Ko će kome večeras da priča u spavanku? Ti men. Daj mi Ne. baci jedno drvo. Baci mi jedno drvo. Nema, pusti me. Ili Ne. štapić. Štapić. To je silovanje. Imam štapić. Što bježiš? Popio sam mleka, jebi ga. Pa sam te udario, malo jače. Zezam se. Šta kod mene puca? Vidi ovo, ovca, otkud ti? Trebao sam još išat, ali ne veze. Gdje si ti otišao dolu pizdinice? Ne znaš ti gdje se nalaze pizdinci. Jesi bio ikad u Pičkovcu? Nisam ti. Često puta. Sad će mi to ovako, 1, 3, znači 2 krampa za tebe i za mene. Ne, bit će samo za mene. 2 za mene, 1 za tebe. Može? Može. Dobro. Ili ću ja napraviti sebi jedan mač. Boli me ovo za tebe. Šalim se, napravit ću i tebi jedan mač. Ovako, pa ovako. Nemoj mač, ako praviš od metala, napravi nam po kramp. A ja bi ga sebi napravio 2 krampa i napravio sam sebi mač. Jedino što imam je za lopatu i za sword. Hoćeš li mač? Napravi. Ja, napravio sam to. Dođi u kuću. Gle, ova je došla na tvoj krevet. Gle ovo, ajoj kako bolesno. Gle, Evo gle, gle. ko. Gle, ova je došla na tvoj krevet, na jastuk tvoj. Popela se kokoška. Pa šta bleneš u mene, ne vidi ovaj mač. Viš kako je oštar. Ne moram te klepim. Opa. Šta je ovo? Opa. Nema ničeg. Idemo. Op, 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 opa. Da vidimo malo, da osmatramo ima li iđi šta. Nema. Propao svet. Načisto. Ali sam nešto žedan. Mogao sam uzeti Coca-Cola malo. Ili pive. Kako sam se nabacao petardi, joj. Sve sam živo pobacao. Aj spust vamo se. Dole mislim da sam našao pesnju, čuo se zombi. A je. Ozbiljno ti Kad kažem. bi ja imao rane, ja bi došao prije. Ima kod mene 3 pileta. Dobro je. Evo ako hoćemo sad. Ja To je sam... do mene ako hoćeš. Ne treba mi. Vidim da je dole. Ili ono ti pičiš prema meni? Ne, to je Herobrine. Znaš kak izgledaš ko zombije? Ma nemoj. Kad tržiš tako dozgo. To je Herobrine. Pazi, imam bele oči. Evo ti jedno pile. A ti si neki štreber tamo. Jel možeš čut ovdje zombije? Ma dal ne mogu. Evo ti sword. Čekaj. Gdje? Evo Daj. ga, tu je. Dao sam ti sad. Aj kopaj ti tu dok ja nas gledam. Brže malo, brže, ajde, brže. Brže to malo radi, ajde. To mora brže ići. Lal si spor. To se radi ovako. Brže, kvalitetnije, fleksibilnije. A neko Nemam ja ti- više torčeva. Stari, pa nisu on dole. Pa i dole je iron pametni. Evo i. Dobro, neka su. Ja kupam iron Može. ovdje. Sad će doći. Evo penjem se ja. U mamu vam jebem. Šta je bre? Bre, imam... 1,5 health, mrš jebem te. Zbog tebe Čekam. nisam mogao da prođem. Da. TP Jerk MC Avesome
Bravo, svaka čast. I gdje je sad Kaže, onaj? napravio sam sam sebi 2 krampa. Gdje je ono govno? Koje? A odakle si došao ovdje, majke ti? Evo tvoje stvar. Dobro, dobro, trulo meso nije bilo moje, ali kako hoćeš. Evo ima ovdje škola. Dobro. Eto ga. Ja, neće brzo puknut krampa. Pa nek ti pukne, ha. Ja Daj mi jedan kramp. Ma ja ti ja zebam. Mislio sam da niješ, evo dao sam ti. Ali nemoj s njim kopati ugalj. Gdje? Pa nije, pa dao sam ti ga. Aha. Evo ovdje ovamo. Ajde, ja odu u kontrapravcu. Lava. Što znači ima dijamanat. I to na pravim koordinatama. Još 2 minute. 4 minute, nemoj me nervirati. Šta ja to vidim? Stone, pronašao sam stone. Idemo. Fakat. Opa, evo ga iron i tu je redstone. Neko mi posla poruku na Skype-u, ko me biješ, šta je ovo, brate? O, a skeleton, dođi. O, ne mogu se popnuti. Gotov. U 2 puta. Jes mi to ti posla poruku? No? Da ko zna ko je ovdje. Ovdje ja iskopati ovaj lapis lazuli. Od mene je sad 11:59, znači još minut. Ne, kod mene je 11:57, ne seri. Sigurno mi poslao Ja poruku mene pičim pročije. prema tebi, imam 7... Nemoj, ne moraš ti prema meni pičit. Pa zašto sam završio ovu svoju Pa stranu? dobro, imaš ti još tamo. Evo, Pust preskočio mene, sam. ja ću ovu stranu, nemoj me. Ima dijamanata s onim koordinate. 11. Evo ovdje bi moglo, boga mi, biti dijamanata. Šta si ti ovo kopao, Aj čud. Kopao sam tu svašta. Ima redstone koliko hoćeš. Pa treba će i to za mašineriju. Pa treba će za neke mašine, ono. Protiv zombija neke take zamke oko će praviti. Mogli bi mi malo produžiti epizodu, ali ajde. Kod mene je sad 12:00. Kod mene još nije. Aj produžit ćemo. Kod tebe bude, 3 onda minute. ću čestitat novu. Srećna nova uz kredit i snova. Da. Sberbank. Malo reklame da nabacim. Da daju malo para. Srećna nova godina želja. Nije kod mene još. Haha. Kod mene je 23:59. Nemoj srati. Nova godina da bude duga uz gamersko iskustvo. Iz gamersko iskustvo, ajoj. Nije kod mene još. Pa ti čestitaj meni kad bude kod tebe, ja ste. Kod tebe već prošlo, nemoj Kenja. Jest ozbiljno to kažem. Pa znam. Srećna nova uz kredit i snova. Oj jebote. Hoće li Diamondi? Ma dok ne nađem Diamonde ne prekidam video. Idemo mi malo sad na drugu stranu. Kopaj ti tu da ja idem u da. Da stisni F5 i pogledaj gdje imaš strijelu. Čekaj sad ću. Ću ja da vidim, čekajte. Jel imam nešto na leđima ili? Ne, sprijeda pogledaj. A ljudi, ovo je kraj, brat. Evo, nestala je. Srećna nova uz kredit i snova. Hvala. Kažem, ništa, pate. By pro Želim gaming. dugu godinu s puno kečeva. I gamerskog iskustva. Šta će mi kečev stari kad sam ja
Ti si štreber, okej onda, razumijem i to. Eto, srećna vam nova godina, ljudi. Ja ću ovo još malo ovdje kopkati. Srećna svima nova godina. Evo, prekidam video pa idemo u drugu epizodu odmah, automatski. Ošli moći biti tu Jerk. Op, Ljudi računaju na tebe, čoveče. ja sam tu. Ti si tu, dobro je. Do kraja. Do kraja. Do kraja će biti oko 3:30. Aj dobro, vidimo se ljudi. Ovdje nastavljamo sa Diamondima ovdje, tako da vidimo se. Pozdrav veliki od nas dvoje. Srećna nova godina i praznici, vidimo se.